Ilija Vrakila, rođen u Glamoč, živim u Srebrenici, 29 godina, apsolvent ekonomije u Beogradu. Društvo, prijatelji, familija. Ne dopada nam se prvo što nemamo pekaru. Znači, nemamo gdje bureka kupiti. Znači, da, burek izađe 6 maraka, 5 maraka platiš gorivo i bratuncu marka burek. To je to. To mi se ne dopada. Ne dopada mi se što... Evo, akcija se zove 100 ljudi, 100 priča. Druže, ti smađenčar ako nađeš 100 ljudi. Treba uzdati ime 10 ljudi i 100 priča. Ovdje ima jedno 10 ljudi, a mogu ti 10 ljudi ispričati 100 priča. Da nas sve isele, uzmu isele nas sve odavde i ostanju njih šestorca, sedmorca, iskoliraju ovdje, uživaju. Neka i, eto i, mi ćemo neđe vani, ljepše nam. To bi im poručio. Budžet grada 7 miliona, je li tako 7 miliona je budžet grada? Pa tako nešto, 7, 6, 7 miliona. Odao bi ovim mladim ljudima da se ocele odavde. Uložio je u to. To je investicija, sigurno. Dođu ovde jednom godišnje za 1. maj, uživaju, to je to. Posjete malo jezero. Da izađe na more, da nam daju suternu. Hoćemo suternu, komšo. Mediteransku Bosnu i Hercegovinu, ako je moguće.